Kukurus. Kukurus. Šta ću ja da gledam kad nemam pojma. Kakva je ova zelena vaza. Evo, to je kukuruz naš, nasušen. Muče se ljudi, muče. I onda se desi to što se desi. Više nema ni za lek. Da pevamo one pesme. Ovo je dodalo. Nešto ste proučavali, šta ste videli? Evo, upravo ovde, htela sam da vam samo da vama i pokažem. Aha. Kako izgledaju zrna kukuruza. Znači, na ovoj parceli vidi se da je nije naliveno do kraja i dubina ovog zrna. Aha. Ukazuje da je doživao stres toplotni, znači stres, jer dubina je plitka, vidite. Da. I vidite dužinu zrna. Znači, dužina zrna. Da. Nije dovoljno naliveno zrno. Znači, posljedica stresa, suše. Evo, tako izgledaju. Što znači smanjeni prinos direktno.